Honorari ovogodišnjih zadrugara dosta se razlikuju shodno njihovim ranijim boravkom u Beloj kući, kao i dešavanjima koje se odvijaju na velelepnom imanju. Ipak svako od njih zaradi ogromnu sumu novca i isplati im se boravak na velelepnom imanju u Šimanovcima. Glavna tema ove godine je ljubavni trougao Anđela Đuričić, Zvezdan Slavnić i Ana Ćurčić, te mnogi misle da zbog toga baš oni imaju najveće honorare u Beloj kući. Sudeći prema glasinama koje kruže, Ana je postigla najbolji dogovor sa produkcijom. Navodno, Ana zarađuje čak 2700 evra nedeljno, dok Anđela i Zvezdan dobijaju znatno manje. Anđeli svake nedelje na račun u banci navodno legne uplata od 500 evra, a Zvezdanu samo 350 evra. Međutim, postoji mogućnost da je Zvezdan promenio ugovor od početka učešća i da je postigao bolji dogovor sa produkcijom, kada je postao jedan od glavnih učesnika oko kog se vrti reality. Miljana Kulić je reality zvezda koja napravi show gdje god da se pojavi. Ne čudi se što je uspjela da se izbori za dobar honorar. Miljana navodno na nedeljnom nivou zarađuje čak 3500 evra. Miljana majka Marije Kulić zanimljiva je gledaocima jer nema dlaku na jeziku i spremna je da komentariše svaku temu zadruze. Kao jedan od reality komentatora izborila se da je nedeljno na račun banci leže 1500 evra. Ivan Marinković je na osnovu ljubavne priče sa Miljanom postao zanimljiv fanovima zadruge, pa je veliki šef odlučio da ga pozove da učestvuje u 6. sezoni. On navodno dobija 2000 evra nedeljno za boravak u Beloj kući. Lepi Mića, učesnik zadruge već 6 godina unazad. Sa televizijom Pink je sarađivao kada su emitovali Reality Farma. On je navodno postigao dogovor s velikim šefom da na nedeljnom nivou zarađuje 1200 evra.